Mein Name ist Gabriel Ingert, ich bin bei der Stadt. Želeli bismo da čestitamo našem gradu pobratimu Kragujevcu Dan grada. Kragujevcu i njegovim građanima želimo sve najbolje u ovim teškim vremenima. Ono što je važno jeste da smo veoma zadovoljni intenzivnim odnosom koji povezuje gradove Ingolštat i Kragujevac. Ovo pobratimstvo postoji od 2003. godine. Veliko prijateljstvo se razvilo između naših građana. Realizovali smo mnogo zajedničkih projekata i imali priliku da veoma dobro upoznamo jedni druge. Verujem da ćemo nastaviti naše prijateljstvo i u buduće, da ćemo se još više zbližiti i na taj način zajedno doprineti da se Evropa sjedini. Kada sam u Kragujevcu, uvek mi je zadovoljstvo da sretnem mnogo ljudi koje već dugo poznajem. Takođe, drago mi je i da ih ovde dočekam kao goste, građane ili predstavnike Kragujevca i nadam se da će to ubrzo ponovo biti moguće. Danas, na Dan grada, želimo vam sve najbolje u ime svih građana grada Ingolštata.